Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar bez Ane Štajduhar. Sada 4,5 muškarca. Dobro večer svima, dobrodošli u 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Ja nekad dolazim, ja dolazim ovde samo da bi čuo kako će bend da odsvira špicu, majke. Keve mi moje. Da, mlađe ga je sad zamešao nešto. Ne, mlađe ga zameša svaki put. Mlađe je tu, da. Malo je vrc je sad. Da li će da ga baci na rock, na jazz, na... I to je to odsvršno špicu. Ovo je bio neki... Ovo je malo, bilo blizu dvojke ove naše. Ali u nekoj drum and bass rock soul verziji. Rke koke. Ili ovo što bi rekao Stale Popović, jedna divna dama, jedna predivna balada. Tako. Jako. Dobro, da, jeste vi svi dobro, sve okej. Ja sam neispavan. Ti si neispavan. Da, moja žena je slavila rođendan sinoć, stripeli se zapili i ostalo su do četiri. E, stripeli se, napili, pobrkali njega i ženu. I ženu, da. E, ja sam sklonio na vreme. Čim se prvi skinuo, ja sam otišao. Da, bilo... Da, ne znam. Dobro, Lokice, ti si putovao, tako sad si tu. Ja sam, malo viš da sam... E, Lokice nije ispao, nisto striperi se napili. Ja nisam ispao, nije. Ja sam imao vezano jedno krštenje pa rođenje deteta. A umeđu vremenu Lola tu jednu noć izabrala da ne spava. Tako da sam totalno ona... Ošto ne znam kako sam tako živeo pre majke mi. Ja sam se naspavao, sad me sramota što sam se naspavao. Da, sram. Ja nisam, ja sam mrtav umor. Da, mi smo svi umorni, tako da ja predlažem da ti povučeš malo više. Da, a nema problema. Kapiraš da ti malo zaoreš ono tvoje, znaš. A znaš ti mene, ja sam uvijek tu da... Daj dva, tri fazona, onako, ovako. Znaš ono njegovo? Da, da, ovako, cak, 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 da li smo za to? Da. Da li smo svi za to, molim vas, jesmo. Svi smo za to, to je to. Svi su za to. Dobro što god radili, najvažnije je da mislite ono što govorite. Ja sam izdajnik, svi drugi su veliki rodoljubi. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Da. Nastavljaju se napadi na predsednika. A dobro, nije, ovo sve on sam za sebe kaže, nema tu ništa, da mi tu ništa ne dodajemo. A služba samo kaže da je tu istina. Služba samo konstatuje šta je on rekao i da je sada situacija takva. Dobro, prva tema, Draganče, predlažem da bude upravo ovo. Dakle, Dragan Džajić izabran za predsednika Fudbalskog saveza Srbije onim danima kad može, a kad ne može... Onda je tu... Da, čak nije ni ono par, ne par. Kad ne može, jel pokazuje? Da, biće ono, pred svaku sednicu, prvo ide zdravstveni bilten. Džaja popio lek, čekamo da počne da deluje, nije mogo da dođe. Nije mogo, evo. Znači, Džaja da nasledi ideju sa primisačem. Da, ja mislim da on će da bude, znaš, ko Perica u Realu, ono, gde je klop. Tako da će to tako. I to je ta vest, mislim, to je onako... Meni je bilo zanimljivo kad je ta vest objavljena, da. Prva odluka, praktično nulta odluka novog Fudbalskog saveza Srbije, da je Nedimović dobio funkciju prvog potpredsednika. Zanimljivo je zašto to ranije nije postojalo u Fudbalskom savezu. Nije postojalo, ni sad formalno ne postoji. Da, ni sad ne postoji. Ali otkad je naš predsednik nekako promovisao tu funkciju, ako se sećate, on je imao, je bio PPV. PPV su. Tako da je to sad, kako je... PPPSS. Imaš PPV i PDV, to je... Tako je. I meni je u redu da, recimo, Fudbalski savez Srbije na neki način kopira taj državnu hijerarhiju. Dobro, i treba. Naravno. Znači, kako je u državi, tako i u Fudbalskom savezu. Uvek imaš tog glavnog što ne dolazi. Imaš ovog glavnog koji ne može i ovoga koji ga menjaju. I ovoga koji ga menjaju. Ali ja bi samo... Imaš glavnog koji zna i ovog koji voli. Ja, da. Baš voli. Zavisi li Dimović kao čovjek? Koji, eto, voli futbol, rekao je onda, voli. Zamisli, da li mogu da sanja kao klinac da će jednog dana biti kao Džaja, ulazi je Nedimović umjesto Džajića, znaš? Da. Ali meni je samo jedna reč ovde sporna, kad god se pominjala ovaj događaj, dakle, neprekidno se govori o izborima. I onda smo saznali u stvari jednu, ono,
detalj ili činjenicu od nastanka Fudbalskog saveza Srbije, dakle od kod Srbija postoji kao država i ima svoj fudbalski savez, ni na jednim izborima nije bilo dva kandidata. Pa to je neki običaj. Mi smo Severna Koreja. Mi smo Severna Koreja po pitanju fudbalskog saveza. Vidi, Dragane, ne verovao, i na predsjedničkim izborima ima samo jedan kandidat. Najčešće. Bilo je primjera da ima protiv kandidata, ali Fudbalski savez Srbije nikad. Za mene je najveći utisak ovih izbora u Fudbalskom savezu to što je FK Partizan glasao za Dragana Đajića. Yes. To mi je onako... A zato što... Dobra, to je pozitivno. Ne, postoji ne, sabornost, ja pa svi stanemo iza najboljeg čovjeka. Ali mi je drago da su grobari glasali za Đaju kao za kandidata koji njima pomeri i koji im odgovara i koga podržavaju. To je... Tako, mislim, onako civilizacijski jedan ipak iskorak. Kako ne? Postade Đaj Partizanova zvezda, znaš? Jeste. I do sad se bavio poljoprivredom, pa i ovo je neka livada, mislim. Ali zamisli sad ako Đaja bude u fazonu da uvek može. Kao sve mu je super. I onda posle 6 mjeseci ne Dimovića, brate, nismo se tako dogovorili. Da. Moraš malo da izostaješ, brate. Da, Đaja u fazonu promenio sam iskrenu vezu. Pa, sve, pa što sam samo logiram, super, mi baš mogu svaki dan. Da. Ajmo, ajmo sve. Želim da radim, želim da dam najbolje. Da, čekaj, Đaja, odmori malo. Jeli, da. I onda ne Dimović ulazi ono u 88. minutu, i samo da malo ukradi koji minut od vremena. Da. Samo da potpiše fakture za nacionalni stadion, to je to. Nema problema nikakvih. Ovo je na neki način i dobar uvod u Debilarium. U Debilariumu je televizija kao, moram reći, zaista jedini nepresužni izvor Debilariuma u ovoj zemlji. U nas. U nas Srba. Tako da, eto, Debilarium televizijski. Koji su vaši ciljevi zapravo? Pa naši ciljevi su pre svega podizanje i razvoj našeg brenda vinarije 100 žena. Zatim onaj, naš osnovni cilj jeste da pravimo dobro vino. Zatim evo danas mi imamo pod zasadom 30 hektara. Što se tiče sorti, najzastupljenija nam je sorta Merloa. Imamo Temjaniku, imamo Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc. U ovoj godini, to jest u prethodnoj godini 2022. mi smo imali pun rod i berbu, punu berbu svih naših vinograda. Šta? Znači, ona je njoj, kao sad, recimo, ja postavim pitanje i Loka počne da odgovara, a ja ustanem i odem iza njega, znaš. Čisto da vidimo što će se desiti. Sad ti vidiš ovu ženu koja polako se zbunjuje, onako usporava u govoru i ne zna šta da radi jer voditeljka više nije tu i otišla ovamo. Zašto voditeljka uopšte mislila da se to neće vidjeti? Zašto? Zašto to uopšte uradila? Nemam pojma. Pa da je ovo scenarij, znaš da se vole svi da šetaju oni na dnevniku, idu svi od tačke. Bilo kao, alo, pa ovde sam. Gde pričaš ti, vidiš da sam ovdje. Ali da mislim, budemo fair, ona je sačekala 20 sekundi da se ona samo okrene. Ne, vidi, da ti kažem, ovo je kad Željko Mitrović najavi digi voditelje, okej? Okay? To je ono što ja pričam da će da se desi ovakvim likovima koji ni po čemu nisu posebni. To je, znači, tih 6 glupih pitanja može postoji, sada imamo ovu artificial intelligence. GPT. Četvorka izašla jutro. Izašla četvorka. Četvorka bi već možda mogla zameni imenu. Dobro, Željko ima onu leposavu robota. Pa, sada ti kažem, vidi, sve što ova žena radi ovde, robot bi radio s tim što bi ostao na isto mesto, ne bi zbavao goste, znaš, da se pomera. Ne znaš, pa možda je to njena specifičnost. Ali ta specifičnost nije potrebna na televiziji. Da. Željko je radio paralelno eksperimente sa Leposavom robotom i sa dresiranim majmunom. I Leposava je ispala bolja, dakle, tako da Leposava će da preozme. Tako je, tako da znači ovi mogu pakuju pinkle u voditelji. Da. I voditelji i dresirani majmun. Ali da li mi je jasno zašto se prebacila žena na drugom mesto? Ja mislim, ne, ja ti garantujem da je to deo scenarija. Sad se svi šetaju po studijima. Da bude dinamičnije kao. Da, kao, ajde sad kao ti malo, znaš, 100%. Da je, vidi, moguće da je to, ali to bi onda trebalo da se razigra sa režijom. Da, ali nisu se uskladili. Da bude neki kadar dok ovo zameni mesto. Ja sam mislio da će ona posle sad, ima ona lepa rupana, da će se zavući dole i kaže, uja, gde sam? Da, bu za mene. I ti sad kao. Da. Možda im je zveknula kamera neka za ono mesto. Ne, možda je nešto zveknula Dragana kao, zamisli, zaleči ispod stola, uja, tu kadra. Vidi, da samo nešto da vam kažem, znači da budemo jasno, niko ko se ozbiljno bavi televizijom ne može da vam da odgovor zašto se ovo dogodilo. Da. Postoji razlog, sigurno. Mislim, prosto ne može, kako bi ti rekao, ni zašto ovo menja mesto, ni zašto to radi u sred govora i kadra, i, mislim, nemam pojma, ali... I kad je ozbiljna emisija i ozbiljni ljudi, takve stvari se jednostavno nikada ne dešavaju. To ste ja kada. Realno, ja bih provalio čarapu da ti to uradi, vrati. Ja bih provalio.
Možda je samo htjela da je dotakne. Možda je to. Sigurno. Ja mislim da je... Ne, Hep ima novu taktiku, znaš, kao ti kad pričaš moraš da gledaš u voditelja, a voditelj ide ko Bernoulli. Da. Studiju i ti si onda pričaš svoju priču. Da, zanimljivije, nešto se dešava u ekranu. Ja se divim ovoj gospođi, ona svoju priču o vinima ispričala. Jeste, nastavila, da. Nemogućim uslovima. Zamisli sad u njene glavi. Pa evo naša vinarija, krenem sad ovo usta, izlazi ova razmišlja, jebote, šta je ovo? Ko mi ovo radi? Šta sam rekla, da sam rekla nešto pogrešno. Ovo je sad iza mene, kom vidi ova plava. A plava ne zainteresovana, ona je vjerojatno pričala o malinama. A i njoj je neprijatno, ona sad... Ona žena šta će ni krivo ni dužno, to naš ono... Nema pojma. Pa pazi, već je probala da je zbuni time što izgleda kao gejša. Jer gejše ne piju vino. Neće to sada da ulazim, to nije ovaj... Da. Kako bi ti rekao, ni ja na televiziji ne dominiram svojim izgledom. Ali zato dobrotom stalno. Dobrotom i toplinom. Ne, toplinom, da. Da, mi za lepotu imamo loko. Što kažu ljudi, prijatan sam ko štirka negaća. Idemo dalje, predsjednik je imao, krenuo je ovo, kako mu se zove, narod, pokret. Pokret. Ne, Narodni pokret za državu. Narodni pokret za državu, u skopu toga bio na jugu Srbije i onda se vidio jedan post na Instagram profilu Budućnost Srbije, predsednik mazi psa, Čupka divni, čuvar doma Stamenković u selu Kunovo kod Vladičinog Hana i sad ja kao zaista veliki ljubitelj pasa i uopšte životinja, interesovalo me da vidim komentare ispod i odabrao sam tri koja su mi posebno zapala za oko. Vidi se, sine, da imaš dobru dušu kako nežno maziš ovu kucu. Dobro, lepo. Dobro, to je lepo. Lep komentar. Što nisi preveo? Nežno maziš. Ali glupo je bilo da piše maziš čupku. E, ovo je spektakl. Bravo, ko voli životinje, taj voli svoj narod. Prosto, logično. Tautologija. Ko voli životinje? Nismo mi čupka, brate. I treći je... Bravo, to je dokaz da volite ljude. Pa vidiš, to je taj ugao gledanja. Sad, tu su išli hvalospevi predsednik, kako mazi, kako voli pse, kako ovo. Hajde da pogledamo jedan video kako predsednik to voli pse i životinje. Ljudi neće političare koji će slikam se svaki dan. Slikaj se jednom u tri mjeseca s kučetom i mačetom. Ne slikaš 50 puta s golobovima, kučićima i mačićima, jer ljudi na kraju za to neće glasaju. Znači, zna se zašto jedan glasio. Zna se zašto se mazi sa psima, eto, jednom u tri mjeseca. On je pomazio psa, dragi moji, jer njemu to treba za rejting. Ne voli taj čovjek pretjerano pse, nego voli lepo da sedne u fotelju i da nastavi da radi. Ali voli pse, nemoj. A šta ako voli pse? Dobro, voli pse. Predsjednik Vučić voli pse. Sad ću da objasnim zašto mislim da ne voli niko u ovoj državi koja je na bilo kakvoj vlasti pse. Zato što je stanje u državi što se pasa tiče katastrofalno. Dobro, bre, nemoj Brižit Bardot, ja gitaš ovdje okjerovi. Pa nije Brižit Bardot, znaš kako... Deca nemoj leba da jedu, ti će plaćati. Zoohigijene se raspadaju, muče pse, ubijaju. U Smederevskoj Palanci su izašli sa puškama, u sred noći poubijali sve lutalice, vukli krvave po zemlji. Ovaj čovjek, tvoj imenjak Ivan Ivanović, je sedeo ispred predsjedništva da ga bilo ko primi, nije ga primio niko, pa čak ni ljubitelj pasa. Pa zato što se zove Ivan Ivanović. To može biti. Da se zove Dejan Dragutinović, primili bi ga odmah. Tako da, evo, predsjedniče, ako stvarno volite sve, uradite nešto da se malo popravi odnos društva. I evo, ako stvarno volite žene, uradite nešto i da se žene ne ubijaju. To je druga priča, ali to ne potire jedno drugo. I pomazite nekad i mačku. Ne. Mački su za slabiće. Meni ovo liči da je nedostatak ideja za kampanju. To je neki moj zaključak. Predugo je na sceni, svaki dan je u medijima, više ne zna ni on šta da radi. Ti si i otkrio, jeli, zaista zabrinjavajuće neke... Jeste. Priča se da su mu kampanje sve bolje, priča se da su sve lošije, zavisi se od ukusa i priča se da ima ozbiljan tim koji radi iza svega toga. Spominju se neke ogromne svetske firme, ali se izgled ustanovilo da je od najboljih uzimao ideje za kampanju, ali ih ne sprovodi kako treba. Pa samo da vidimo jedan uporedni prikaz. U Srbiju se vraća 80-ih kako bi izgradio zapadnu kapiju Beograda, Genex Kulu, koju je projektovao u Americi i lično sam podigao 8 spratova. Da krenu iz hrama Svetog Save, koji 100 godina nismo mogli da napravimo, pa smo ga sad napravili. Nismo ga mi sad završili, nego smo ga sad napravili. Sine, zajedno možemo sve. Zajedno možemo sve. Ovo je kampanja gospodina Ivana Ivanovića iz 2012. godine i na kratkom videu možete vidjeti propuste. Znači, Ivanović je gradio stambeno-poslovne objekte Vučić-Verski. Dakle. Ivanović je dao koš
Vučić nije dao gol. Ali Ivanović nije provukao. I najvažnija stvar, Vučić je rekao možemo sve. Ivanović je rekao sine, možemo sve. Znači, zajedno, malo, možemo sve. Zajedno možemo sve. Znači, malo taj dodir ljubavi i kada kopirate uspešne kampanje, kopirajte ih do kraja, niko neće zameriti. Tako je, da i na kraju krajeva, da biste, kako god kampanje da zamislite, u centru kampanje vam je potreban čovjek koji to može da izvede. Da, da. Ali ti nisi izveo ovaj potes. Čekaj, ali što ne bi ti sad glumio u njegovim kampanjama? Pa ne može. To bi bilo ja moram, okay. Nije gluma, to se srcem radi. Ja moram glumio, da... Čovječe, ja sam bio autentik. Ne, ali ja sad predlažem predsjedniku da tebe pozove kao čovjeka koji može da iznese kampanju, da ti radi, da, on, da glumiš njega u kampanjama. Pa, pa znaš šta, ja mislim da tu mali problem visina, ali... Pa dobro, stavimo šamlicu, što ima veze, pa da, to da, može sve da, ali, da se ali on već glumi mene, zašto bih sad ja glumio njega? Da, da. Pa da bude reciprocitet, znači da je to popularno. U politici je sve tajming, ti si malo, trčao si pre vremena. Poranio je, da. I da ti kaj, evo, ja ću nešto... Trčio. Rano si kukuriknuo. Samo da kažem nešto, da možda ćemo to i da se dogovorimo ovde, da, da izemitujemo... Ovaj, kampanju, našu kampanju. Dobra je bila ta kampanja. Znači, mi smo, ovaj, kako bi ti rekao, snimili 5-6-7 spotova, nikad niko posle nas nije snimio ništa novo. Sve su verzije te naše, sve smo radili, mazili životinje, ljubili životinje, obećavali, davali prazna obećanja. Otvarali mostove. Zatvarali fabrike, oni svi otvaraju fabrike. Ja sam jedini zatvarao fabrike, a i oni ih zatvore posle izbora, izvini, otvaraju samo kampanje. Tvoja fabrika je i dan danas zatvorena. Tako je, moja fabrika je zatvorena. A koliko je njihovih otvorenih ostalo otvoreno? Tako je. Zatvorite fabrike! Da, zatvorite. Ne. I pozdrav, da pozdravimo Dimitrovgrad. Evo, ja sam 2012. centralni grad moje kampanje bio je Dimitrovgrad. Tamo sam zatvorio fabriku. Tamo sam obećao da im se ništa neće promeniti u životu. Tamo sam obećao da će živjeti lošije nego ja. I evo, da li sam vas lagao? Evo, recite sad. Da. Ne, nema lažu. Evo, reci sam. Sve se dogodilo. Sve se dogodilo. Jedino što su dobili autoput, stvarno su dobili dobar autoput da mogu da se bavaju bugara, vidi kao... Pa samo zbog toga. Samo ali izvini, taj put... Malo li je, malo li je. Taj put se gradio dok si ti bio u kampanji. Da, ali on, on ga je završio, tako da neću ja sad da se kitim perjem bez okay. veze. Ali mene su dočekali pioniri sa zastavama, da, ne, nije bitno. Draganče... Drugo vreme bilo. On je bio u trgovištu, ti si tu primetio neke anomalije. Ja sam primetio da je jedan važan deo kampanje koji će očigledno, pošto je to pokret sad, sad ovaj, predsjednik prvo kaže šta će on, šta ima u planu za, za neko mesto da se uradi, a onda nekako pusti građane da oni da kažu... Da se pokrenu. Da šta treba i to. Tako da, jako je važno da čuješ glas građana. Nekad oni, moram da, da kritikujem građane Dragovišta, nisu pažljivo pratili dok je predsjednik govorio. Generalno naši građani... Ne, slušaj. Dobro, je tako. Stvarno, ali to čovjeka nisu može... Nisu ljudi znali, on je ne, tek počeo i oni ne znaju. Rekao im, lepo, slušajte me, oni ne znaju. Mislim, stvarno nije u redu. Ali dobro, nema veze. Šta, lepo čovjek kaže, šta hoćete? I evo šta kažu, šta ljubo, šta hoće. 500 miliona za Trgovište, to nije mali novac, to je veliki novac, ali... Jesmo to stavili gde na... Pola za kafane. Meteorološki centar. 500 miliona, pola za kafane. Pola za kafane. A predsjednik opštine? Ja vidim da se dopela ideja predsjednika opštine. Pola za kafane, da. Negde to je ta realna... I sad tu se pričalo o nekim, kao kažem, ozbiljnim projektima, vrtići. Onda mi saznamo u stvari od građana da postoje još neki problemi koji su mnogo ozbiljniji. Znači, pre vrtića, pre kafane, šta još treba, to je u stvari ono što ga je malo tu sad izminiralo na ovom mitingu. Ko vam kaže da ima novca za bacanje, taj obmanjuje ljudi. I možete, može da vam se ne sviđa ovo što vam kažem, ja mislim da je to fair, ja mislim da je to pošteno. Šta ćemo sa vodom koja je zagađena i pijemo iz bunara, recimo cela Radovnica, a imamo vodu na pretek i možemo da je dovedemo za malo para i sa malim radom. Što se tiče Znači, predsjednik opštine za kafane ovako, a za vodu? Bosni vrati piju vodu. Pijemo vodu iz bunara, nemamo vodu za piće. Voda ne valja ni u cipele. I sad i onda vidiš, kaže, pa znam da je nešto trebalo pre onog vrtića, autoputa i to, voda. Aj, evo, šta će im voda, nemo ste razmoženi, ajde, dobit ćete 500 miliona. Za što narod traži? Se napravi put i zdravo doviđenje. I od 500 miliona koji za kafanu polu u kafanu ima vode. Tako je. A i ti kad imaš put, možda odeš negde da ima vode. Normalno, odeš u susedni grad. I priđeš kad ima dobar put do bunara i to puno znači. Tako je, brate. A da. Eću, malo im bunar, oće vodovodman. Daj, evo, stvarno znači ono... Ja sam ti rekao, narod nije... Ti si taj pokret istudirao i tako...
angažovan si u kampanji, ako sam dobro razumeo. Pa znaš šta, ja sam tu pozvan da predvodim to, ne kao predsednik pokreta, nego kao neko ko će da... Kao predsednik tima, marketinškog tima, PR tima. Tako je, tako. I meni je suština bilo tu... Tako reći ti si njihov Krle. Pa recimo da, da. Ali ja sam Krle, nisam Krlo. Šta je Krle bio Borisu? Tako je. A meni si šta je Bokan Vučić? Ti objašnjavaš sve moje ovo. Tako je, tako je. A sebi sam neprijatelj, izgleda ogroman. U svakom slučaju, ključna stvar je bilo tu pitanje. Hoćemo svi u pokret, ali šta je sa SNS-om? Da li SNS... Znači, šta je na kraju? Da li je pokret SNS pokret ili pokret... I onda si ti tu obličio jedan lep spot da bi ljudi razumeli. Tako je. I narod razumeli. Spot koji sve objašnjava. Are you a country movement of the people? Fuck off. What? Country movement of the people. We're the people movement for the country. Country movement of the people. Come. Can I join the... No, piss off. Listen. The only people we hate more than Sholak are the fucking country movement of the people. Yeah, and the Serbian Progressive Party. And the people's movement for the country. Yeah. What? The people's movement for the country. Yes. We are the people movement for the country. Oh, I thought we were a progressive party. People's movement. Whatever happened with progressive party? He's over there. I u stvari shvatili smo da narod jeste zbunjen zato što narod nema jedno lice koje jasno sve govori i to je ono što je najvažnije, a to je novi ljudi. Novi lideri koji će pokrenuti konačno sve sa nulte tačke. Dame i gospodo, novi lideri. Da ih zamolim samo da budu agilni, odgovorni, dovoljno ozbiljni, da pobedimo one koji su zemlju u dosadašnjem periodu urušavali, da vratimo nadu i osmeh na lica naše dece i uveren sam da ćemo, ukoliko taj posao na tako odgovoran način budemo shvatili, Srbiju pomeriti iz blata, izvući iz blata, pomeriti s mrtve tačke i da ćemo imati pravo na drugačiju budućnost. Eto, sve će biti okej. Dolazi nova snaga, narodni pokret za državu. I mislim, generalno... A kad će da bude to? Brzo do leta? Već se dešava. To je već bilo. To je, dok si ti bio u Rimu, to se već izdešavalo. Ti dok dođeš na sledeću epizodu, bit će već novi pokret. Tako, bit će treći pokret. Da. Ako se učlani u ovaj, nemoj sad da mi propadne to. Ne učlanjava se, poziva se. Pa pozvan sam, pa sam pristao. Ne, da mi ti stavio nešto. Spočitavaš. Mogu da nastavim, izvim. Može. Ti si ispratio, otkrio si Draganče, zašto su se oni ratosiljili Srpske napredne stranke, jer je tamo, tamo postaje zaista, onako da kažem, najmanju ruku neprihvatljivo za civilizovanog čoveka. Što bi rekao, Bata Trlaja, mala bala, bara puna krokodila, unišao je nekako... U Nišu je uvek sve nešto to se zakuva, znaš. I to je dobar lakmus papir za situaciju u Srbiji. I tamo je došlo, nije prvi put, počele su međufrakcijske borbe. To se raspravlja o nekim ideološkim temama. Unutar? Unutar. Pa su se izdvojili jedna druga struja, pa ko je čiji rođak. Iako je predsednik u nekoliko navrata... I jedna druga struja skupa i jeftina, znaš. I skupu i jeftinu struju, znaš. To je kao onaj... Kad pola, jedan blok pere jednim deterđentom, drugi, pa koliko je ko opro. Jedno selo riba. Jedno selo, a riba i abaho. E, nešto slično. A ferija samo kap. I ferija samo kap. I sad, na kraju se ta dva sela što peru svoje, pobiju se. Ili da kažem, Niški, palo je tepanje. I reč po reč, što bi rekli kako izgleda ta diskusija, reč po reč pobiše se, evo kako izgledala jednu sednicu. Dobro, bre, prijatelju, opušte, najde, znali smo policiju, sve... Ovo je policija, bre, bre. Zapisnik predaje. Neću, predajem, ja ću... Mafija se, bre, bre. Ovdje hoće mlađi naprednjaci da biju starije. Ja ne znam da li je to među generacije. Smena generacija možda. Ili je to po nekim delovima. U svakom slučaju naprednjaci su tu... Ne, ovo je strastvena rasprava ideološka, ja stvarno ne znam. Znači, opozicije, više nemaš protiv koga, vežbaš sam sa sobom. Meni je potpuno logično da je on krenuo, taj narodni pokret neće više da ima ništa s ovim naprednjacima. A ide, veže. Tako je, bre, sigurno, sigurno. Viš da hoće oči da povode... Da, svi novi drugi ljudi dolaze. To će biti nezamislivo u narodnom. Ja sam znao da će Aleksandar očistiti zemlju. A ne, pa ja sam u njega verao svih ovih 12 godina, 10, 11, koliko je? Ja 30. A ovi pre su bili žuti lopovi, kako će biti ovi sa sledeći, koje boje su ovi? Nema više, nisu ovi lopovi. Ovi su previše radili i onda se to sve razorilo. Zamorili se. Da, i sad ovaj narodni pokret će sve da objedini oko jedne ideje, koja je sasvim drugačija od ove prethodne ideje. Znači, narodni pokret ima ideju da Srbija bude normalna, zdrava, pravna država, ako sam dobro znao. Tako je.
Za razliku od naprednjaka koji su imali sasvim drugu ideju ovih. I za malo su propastili sve. I za malo da unište zemlju. Razumije. Ali, na svu sreću, evo ga. Recimo... Hvala Bogu da imamo Aleksandra. Stvarno na vreme se... Nova ministarka poljoprivrede je rekla da su prethodnim periodu uništili ministri poljoprivredu. A i sad taj, recimo, ministar je postao zamen, prvi zamenik Džajinu. Da, no, tako znači, je, ministarka da. Koja je buduća predsjednica od Bojkoškog saveza recimo, Srbije. Recimo, tako je, verovatno. Gledamo broj nedelje. 94% verovatnoća da će Vučić nakon Narodnog pokreta za državu napraviti i državni pokret za narod. 0. Broj odgovornih za stalno promovisanje nasilja nad ženama u pukovim reality programima. 100%. Verovatnoća da stanari Beograda na vodi polako shvataju zašto tu niko ranije nije gradio. 1 puta sam prošao pored tog naselja kolima, to stvarno osjeća se... Ne znam, ja nisam, ne razumijem. Ali ja znam šta je Valtazar Bogišić rekao, što da. Se grbo rodi, ni vrijeme ga ne ispada. Da. Znaš, tako da... Ne bi tu kupovao gajbu, ali nije bitno, neko se oni snalaze što sad njegove stvari. Draganče, bavimo se medijima često i tako da, dalje. Pa malo šira sliku. Jeste, malo. I sad je ova sljedeća tema onako vrlo zanimljiva. Ona prikazuje jednu pretencioznost koju osobe često imaju dok su na televiziji. I neku ležernost kao, ako ja kažem za sebe da sam intelektualac, to je dovoljno. Tako je. To da pokazujem i dokazujem. I ti si to ispratio. Istina, da. Kao pravi TV manijak. Da, mislim, u pitanju je program jedne televizije koja postoji kod nas, televizija N1, samo u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini su dobili nacionalnu frekvenciju. I da čestitam kolegama iz 1.1 dobijanje nacionalne frekvencije u Bosni i Hercegovini. Urednica spoljno-političke redakcije. Da, vidiš. Urednica spoljno-političke redakcije u želji da pokaže svu širinu svog, kako kažem, obrazovanja i da izdominira. Pa im imaš malo politika, pa malo i bila dodela Oscara. Jeste, da. Žena se stvarno razume i to je htjela nekako da pokaže. Jedan od filmova koji je nagrađen Oscarom je, mada nisam čuo za ovog pisca, pa možda je neko od vas čuo. Na zapadu ništa novo. Film koji je odnio Oscar u kategorijama za najbolji međunarodni film, da, najbolju fotografiju, tako je, scenografiju i originalnu muziku. Film je snimljen pod palicom Edvarda Bergera i nastao po romanu Enricha Marije Remarkera. Da. Mali Remarker. Ali Enriš. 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 Kako se zoveš? Enriš. Dođi, Enriš. Napiši mi knjigu. I ne kaže se Remarker, nego Remorker. Enriš Marija Remorker. Remarker je ona rekla. Da. Ja mislim da imali smo Vendi sa abcisom i koordinatom. Ali ovo je malo jače. Ovo je malo jače, zaista. Mislim, ajde da se radi o nekom nepoznatom piscu, ali mi smo imali... Pa mislim... Mislim da se radilo o njoj nepoznatom piscu, tako da je... Vidi, meni je sve to legitimno. Može da se desi, ne moraš sve da znaš na ovom svetu, ali ako već čitaš sa nekog papira, tu meni nije jasno. Tako je. Enriš Marija Remarker. Znači, ona je čitala neko... A piše Enriš... Neko joj je napisao Enriš Marija Remarker. Znaš, to je... Ja, on joj su napisali, verovatno, na originalu ime, na nemačku. Opet ne vidim koji je Remarker. Opet ne može da se pravi. Remarker, kuj je zbunilo. Da, teško. Nema objašnjenja za ovo. Da. Može stavljati. Želimo da nam dostavi papire s kojih je čitalo. Evo, ako može koleginica da otkrijemo ko je naveo na zlo. Da. Ko je pisao taj papir, taj vam nije prijatelj, koleginica. Tako je. Pošaljite putem internet pošte u preduzeću papire. Tako je. Pošaljite nam putem ovog signala koji svi izdajnici na Balkanu. Ili da. Što bi rekao... Tako znam izdajnički signal. Što bi rekla jedna poslovica, može mlada biti sa sela, ali Marker mora biti iz Njačke. To je to. Sljedeća tema je vrlo interesantna. Jeste. Sljedeća tema, evo meni piše ovdje u scenariju, Miroslav Ilić širi noge. Tako je, tako je. To je kao što kaže čuveni pisac Ernest Hemingway u svojoj knjizi Starac i more, znaš. I bore.
Hemingway. Prvo smo na Džajnom primjeru vidjeli, a sada i na primjer gospodina Miroslava Ilića, da su 70. nove 30. Normalno. I da su oni još agili. Što mi okrećiš leđa? Zato što komuniciram se, ne znam kako da se... To je voditelj. Izvini, Lokica, ali ne znam kako da komuniciram sa svim. Ustani pa dođi ovdje. Stani mi da održim govor. Ne bih bio prvi put. Prvo sam vidio naslov zanimljiv vezan za Miroslavovo učešće u jednom. Za Miroslavlje Evanđelje. Miroslav Ilić šokirao naciju. Kako šta li je uradio kako šokirao naciju. Usred emisije uživo digao noge, pa krenuo da pokazuje fleksibilnost. Voditeljke ostale zatečene. Mislim, ne znam kako su zatečene, on je toliko raširio noge, nije ih opkolio. Meni više ovom delu je zatečen. I onda sam se pitao kako je došlo do ovoga. Kako emisija krene u ovom smeru. Da se desi da Miroslav Ilić ovo uradi i da vidimo video. Šteta da se ne vidi. A sklekovi? I sklekovi. Koliko sklekova, Miroslave, danas možete dovesti? Sklekovi, trbušnjaci. O, vidite ovo. Pusnim. I zato vi možete dva koncerta, bra. Boga mi. E. Još ga nešto čini izuzetnim. Daš, a ima jedno pravilo da si muškarac u snazi ako si u stanju da ispišeš godinu rođenja. To se sastavlja. Varno. Gde to? Pusti ti Slavuja, panter iz Mrčajevaca. Ozbiljno, ja ovo nisam siguran da ja mogu. Ja bi se učinuo kad bi... A ja ću da probam. Ne bih sad. Ja mogu sigurno. Ja bih mogu. Nemoj ti sad, ti si još u rehabilitaciji. Ja mogu, pa sad treniram više nego ikad. A da. Znaš što mogu s ovim kolenom? Pre nisam mogu ovo što mogu. Znaš menjaš daju, vrat. Slušaj. Daju kad ne može ni Dimović. Probat ćemo svi zajedno u garderobi posle. Probat ću, ali vidi, ja volim Miroslava Ilića. Ja isto. Ali znaš u kom pravcu sam razmišljao? Miroslav Ilić kod nas je Tony Bennett. Naš Tony Bennett. Znam si Tony Bennett u rekoj, misli širi noge da radi. A NBC jutarnji kao. Look what I can do. Running. Ne bi Tony Bennett mogao. Running, push-ups, everything. Running, push-ups, everything, look at me. To je, ali dobro, ne veze. Miroslav je svaka čast. Jel možeš ti, Loko? Evo, vi ste tu isto godište. Razmišljam da... Mislim da ne bih mogao, ali želeo bih. Želeo bih. Eto. Dobro, ali može Miroslav na rolere? Ne može. Ne može Miroslav na rolere ko Loko. Ali Miroslav je noge su navikle, to je on je jahao vranca Ata. Da. Dobre, vrate. Bane, Narodni pokret za državu donosi novu eru. U novoj eri su ljudi koji razmišljaju svojom glavom. Tako je, i ne samo svojom glavom. To bih rekao, dosta sa prošlošću, basta. Tako je, basta sa prošlošću. To su ljudi koji razmišljaju bar tri koraka unapred. Šta se desilo? Ministar Basta je izjavio da treba da se uvedu sankcije Rusiji. Tu se digla panika oko svega, ali trebalo je samo dva dana da u stvari shvatimo šta on hteo da uradi. Korak jedan, Bastina objava. Na Instagramu ministar Basta kaže, neću čitati sve, samo ovo što je bitno. Pa pročitaj. Naša zemlja već plaća veliku cenu zbog uvođenja sankcije Rusiji, to postaje neizdrživo kao ministar privrede, bla, bla, bla. Oni u svakom slučaju zato od vlade Srbije i svih ministara traži da se izjasne po ovom pitanju, znači uvođenju sankcija. I on to plasira. Sačeka jedan dan, na to dolazi odgovor. Od koga? Od Zaharove, tako? Tako je, direktor Rusije. Kaže Zaharova, čudno razmišljanje srpskog ministra Baste. A Basta se misli, i ne znaš koliko je čudno razmišljanje, jer sutradan sledi proračun od Bastin odgovor, a to je ovaj. Direktno njoj. Poštovana Marija Zaharova, kao dobri srpski domaćin, pozivam vas na srpsku tradicionalnu večeru. Kako iz tri koraka, Mariju, pozdrav. Ako ste u mogućnosti, znate kuda da dođe. Znate kuda da dođe. To je malo onako, znaš. Dođi, cupi. Što je on smislio? On je smislio da je zove. A gde su poznaći? To je 8. mart ženama, damama, sestrama, majkama. Ovo je originalan start na Zaharovu. Ako neko lume sa ženama, to je ministar Basta. Ladies man. I sve u javnosti postavio zamku, upecalo se u zamku i realizovao zamku. Kako da muvaš ribu koja je trenutno u ratu? I onda mali izazov ako znate kuda da dođeš. Ako znaš kuda da dođeš, ja ću te čekati. A mogu bi bare da probaš sa Kamalom Harrisom? A dobro, ona je posla otvarila. Sa kim sa? Da upecaš Amerikance, da za američkom potpredsjednicom da napraviš dej. On bi, Basta bi, nije Basta rasista. Ne, Bane to dobro. Basta bi pecao, ali Amerikanci nemaju nijednu iole pristojnu ribu u administraciji. Pa imaju potpredsjednicu. Pa, ja kažem... Izvini, Zaharova je bolja riba od ove. Jeste. Jel, znaš šta? I veselo je, bre, žena igra stavlja. Nemaš poj. Ja mislim da je samo Basta dokazao da je
SPS državotvorna stranka. Ne, ne, on je jedinstvena Srbija, molim te. Jer, vidiš, tu sam te čekao. Da. Kad neko od njih kaže ovako nešto, odmah saznaš iz koje stranke, jako do sad nisi znao. Da, ja sam mislio da je naprednjak. Pa si ispostavi da je SPS, JS, pa onda SPS kaže, ne, ne, on je JS. On je JS. On! On! Nikad nije bio sa nama. Ja ne znam koji je taj čovek. Tako je. Manija Kjuri ovu Zaharovu, bre. Strašno, pogledajte mu samo postove. Zoveš? Daš. Tako da, eto. Je, ali interesant je bio prilog, mislim, na dana Nova S. Kako su odreagovali iz SPS, JS, pa onda povlačili od reagovavanja i sve su ih pitali kao, nismo se čuli sa Bastom. Ne, nismo. Ne, nisam ga čuo danima. Ja ne znam. Znači, ja sam ga zvao, čovek se jednostavno nije javio. Ja nisam vidio 5 godina. Znači, samo ne smije čovek. Mi se nikad nismo ni družili. Ali evo, mi ćemo da podržimo ministra Bastu. Tako je. Jer evo, to će ti sigurno biti poslednja lopata. Kad te mi sad podržimo, to je to u razvoru. Da, da, gotovo. Ovo je tražio sankcije Rusiji, podržao ga Ivanović i ovo je završena priča. Ćao, ćao. Jer mi smo dobri prijatelji sa ministrom Bastom, to se ne zna. Da, mi da, sad strovaljujemo čoveka. Baš sinoć čovek, sedimo, spravimo emisiju, ovo je on dao neke teme. Ja kapiram da je Vučić došao ovako i rekao, izločimo šibicu, neko od vas mora da kaže da uvedemo sankcije Rusiji. Da, da. I da je Basta izvukao najkraće i bilo je. Ja ću. Izvolimo razvoj. Da, mogu bar da pozovem Zaharovu na večeru? Ajde. Ako ti uklopiš to, ajde. Teraj. Ti ako napraviš dobar start, mi ćemo za Putina... Ali predsjednik, vi znao da ste vas dvojica dobri rotaciju? Pa ja ne znam, ovo... ne, vidi, možda znaju, nemam pojma, ali evo ja sad otkrijem da ja potpuno podržavam ministra Bastu i njegov zahtev za uvođenje sankcije Rusiji. Hoće on moći u pokret? Ja, on će biti sigurno u pokret. On će morati svoj pokret da osniva. Da, da, da. Pokret za sankcije Rusije. Pa nekako je Basta, primit će ga u Dosta je bilo. Da. Pokret, da, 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 pokret, da, da, da. Basta je. Basta je. Basta je. Basta je bilo. Basta je bilo. Basta je bilo. To je to. Svega ima u Božije Basti. Najljepše Baste sveta. Draganče, ti si malo ekološko pitanje. Ovaj. Jeste, ja bih... Izvini, ja sad razmišljam kako Basta sedi i razmišlja. Šta me ovaj pozdravlja? Šta je ovo? Nemojte. Nisam ni vidio čoveka nikada u životu. Dolazim u Palmiku, gde ti telefon? Daj. Znaš, ono kao, jedno vreme smo se baš intenzivno družili, pa sve što nismo čuli, neko vreme. Ono, ja mu propasti me ovaj. Ne, ne, prebaci na Novo S, što? Pa ne, ja sam samo da apelujem. Pre dnevnika, drugog dnevnika RTS-a, kad je ono vreme, obično se jednoj polurečenici konstatuje ili kaže kakvo je stanje kvaliteta vazduha u Srbiji. I koleginica Vranje što tako kako onako samo mahne kosom i kaže bilo je okej, okay, razumiješ. Mi nju zovemo u kući, izvini, kraljice vremenske. Kraljice, ja noze, znači to je to, brate. I nekako najmanje vremena se posveti toj temi kvalitetu vazduha i tog dana baš... Ali, druže, ona je tu, ti kaže vremensku prognozu, a ne ti da. Kaže... E, ali ona nađe vremena i da kaže kako je na Tajlandu da, ali, ne, i šta da ima širan... Tome, vazbuk, i da li je kroz... Da, zdrav, nije zdrav, zdrav. Gde je tsunami, gde je neki... Ako moraš, ti diši. Za sve ima vremena, ali nekako za taj vazduh, samo onako i samo tako vazdušasto prođe, uradi taj svoj pokret i kaže... E, ne nam diraš, Danijelo, mi nju mnogo volimo. Šta ti, mi ju volimo, pa to ti kaže. Kad ona to govori o vazduhu, u tom trenutku, tog dana kada je vazduh bio prihvatljivog kvaliteta, ma šta to značilo u Srbiji, ovako izgledala Petrohemija u Pančevu. To je prihvatljivo. Nije, nisu izabrali papu. Nije, to je nečiji rođendan, verovata, znaš. To je Sauron. Nisu izabrali papu. Žešće je prihvatljivo, kao što vidimo. Ali vidiš da u malim dozama truju. Nije... Da, samo ga je frcuno. Oni, i možda ona zato računa, oni puvkaju. Tako je. Znači, nisu ga skroz, nego seckaju. To je kao kad piškiš pored dalekovoda. Da te ne bi udarila struja, seckaš. A moraš napraviš prekid. Tako toka. Je. Da, da, da. U ovoj isti... Pa i ako radiš kegelove vežbe dok puvkaš, to ti isto to. Tako je. Ovo je ali ako radiš kegelove vežbe dok puvkaš, praktično kegelove vežbe u Petrohemiji. Tako je. Ko maloga... Bolje da ne učestvujem. Ljudi, ako seckate, idite kod urologa. Bez obzira na dalekovod. Pored dalekovoda, jasno, meni šta reći. On ga secka dobrovoljno. A ne zato što je... Jasno, ne. Postoji neka posebna zadovoljstvo kad se piške pored dalekovoda. E, koloka u šoku da može... Ako ne seckaš, struja će da dođe do tebe. Ako seckaš, struja nema stiče. Struja krene, ti seckaš... A što bi uopšte išao da piškiš na dalekovod? Pa kad te priterati. Ili ako radiš u EPS-u, svuda su dalekovodi. Ima je stalno tamo. Koloka je u šoku da može svojevoljno da se secka. Koloka, ti ne znaš da seckanje može se kontroliš. Gledamo lažne vesti. Lažne vesti. Arhitektonski fakultet toliko podigao školarine da za te pare možeš da projektuješ kuću, ali ne znaš kako.
Fantazijski film o paralelnim univerzumima gde se greške iz prošlosti nisu desile, gde je sve svima bolje, iz nekog nepoznatog razloga osvojio sve nagrade na ovogodišnjoj dodeli Oscara. Nemanja Vidić povukao kandidaturu za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, jer tamo ima svega osim fudbala. Opširnije u vestima u 11. Dobro. Lokice, evo, tvoja tema je nešto... Pa malo ekonomsko, malo tako neke je ozbiljne stvari. A i malo ću obradovati. Pa obradovat će mnoge, znaš, evo, sad stvaramo novi pokret za državu, državu za pokret. Nije bitno, ja... Narodni pokret za državu. Tako je, ja, pošto su me pozvali da učestvujem, da li su me zamolili da pogledam što se dešava u svetu, neki novi trendovi, naravno, odmah gledam Nemačku, naša najveća sestra, velika sestra Nemačka i njihovi genijalni izumi. Oni su, naime, dozvolili da se... U toplesu može ići na bazen. Žene mogu u toplesu. Da, žene mogu da idu u toplesu. Sada si bilo dozvoljeno i do sada. Te bih ja predložio da mi možemo da zadamo finalni udarac razvoju hrvatske industrije, turističke, tako što ćemo da uvesti u zakon da se kod nas obavezno ide u toplesu. Ali interesantno da su kao ilustraciju uzeli fotografiju na kojoj je žena potpuno obučena. Nema veze sa to. Suština je u tome da je to dobro. Dobro je to svakako. Da se slažeš? Slažem se, naravno. Da žene u toplesu mogu dođi na bazen. Kako su u Hrvatskoj, mislim, da razumijem, tamo su žene u toplesu inače. Pa ne, zato što bi time privukli, pošto ne, u Hrvatskoj ne postoji mogućnost da ti ideš u toplesu na javnu plažu. A mi bismo privukli horde ljubitelja toplesa iz Evrope na naše bazene. I koga nismo zajedno tamo na plaži? Ne možeš, kako nima, samo na one FKK plaža može skineš go. Čekaj, šta, one sve gole žene oko nas rade nelegalno. To je nelegalno. I čekaj, to može neko da dođe i da naplati kaznu. Naravno. Komunalni policajer. A mi možemo da uvedemo, ajde da kažemo, da stimulišemo da se ide bez gornjeg dela na bazen i da obnarodujemo celu Evropi i svi da dođu kod nas, da ne idu u Hrvatsko na more. A ministar za to da bude Rambo Amadeus? Ne, ne, on se bavi zadnjicama, ne bavi se... To je potpuno drugi sektor. Ne, ne, to je drugi sektor. Drugi department. To može Điđa da radi. Ne, ja bi to preko baste rešio. Kako? Samo gledaj da ne stimuliše žene po plaži, ićeš u zatvor. Da, to nije da. Pazi predizborno kampanje, tople si basta. Ne, ovo je ekonomsko pitanje, nikakve stimulacije žene. Ne, pa nije loka. Loka misli o ekonomiji, a ne da gleda gole žene. Ja želim da mnogo turista dođe u Srbiju. On je ovako u Rovinju kad vidi ove žene što su u toplesu, on ovako radi. Tako je, ne, bežim u šumu odmah. Pobegao sam u šumu. Pa što su, šumi su muškarci. Pobegao je u šumu sa ostalim rašomoncima koji žbude. Da, manija cijelija, sume, da, da. Baterije za fotoaparate, ne? Ja mislim da je ovo dobra ideja i ja ću to predložiti na ovaj... Predloži, ja sam za. I da, i moramo da okrebrimo žene tako što će muškarci sa sisićima prvo da dođu. To već imamo. Ja sam uvek kupom u sisićima. Bane je maneken za kampanju. To je dobra ideja za sve, osim za proizvođači gornjih delova, kupaći kostima, oni nisu baš oduševljeni. Pa dobro, nema veze. Da, zato što imaš firme koje prave samo gornje delove. Ne, ne, brkate to. To je za kupanje, ona mora da buče gornji deo ako će u kafić, restoran. Da, da, da. U vrtić po dete. Pa neće vruća čorba da joj padne na... Da, ne valje. Pa nema čorbe na bazenu, šta pričaš ti? Kakav, da ima sladoled. Može da kane sladoled, to je simpatično. Imaš ražnjići, imaš gambore, imaš... Moraš da imaš hranu na bazenu, šta? Može da kane sladoled, to je simpatično. Dobro, idemo dalje, Draganče, ti si ovaj čovjek, gledajte, kaplje. Sad je on u njegove glavi, kaplje sladoled. Oj, čao, neće smetiti ustane, verujem. Da, gotovo. Da, ja moram da kažem da ova sljedeća fotografija je potpuno autentična i... Loka na bazenu. Nadam se će reći da ostane na kranu daleko kad se završi emisija. Da, da. Kad sam vidio ovu sliku penzionera na Trgu Republike koji čekaju za karticu, penzioner s kojim imao sam neki dežavi na onaj SPO koji deli hleb, ono 90-ih, i očigledno je potrebna kartica da bi ljudi mogli nešto jeftinije da kupe, da dobiju popust i da ih ne pitaju ono na kasi, izvinite, jeste vi penzioner, jer moj komšija je rekao jok brucoš. Kad ga je pitala, jeste vi penzioner, kad bi razumom došao čovjek, je li imate onaj isrčak od penzije, mislim, malo jeste uvredljivo. Da, jeste, ovaj, ček, kako? Ali njemu stvarno treba će nam kartica uz pomoć koje ćemo možda uspjeti da iđemo na kraj sa ovakvim akcijama u našim prodavnicama. Znači, ovo je akcija u kojoj je sa 1374,99 brašno otišeno 1429. Akcijska cena, vidi. Akcija je mnogo zeznuta. Redovna cena vam je 1429. Mnogo je zeznuta. Akcijska je 1429. Ali niko nije rekao da je povoljna akcija. Ne, tako da...
Ovo je jedna posebna vrsta. Akcija traje do 22. marta. To je. Dok požurite. Traje traju žalike. A posle vraćaju na staru cenu. Da, da. Tako da, eto, imate akciju na gore i akciju na dole. Sad moram da vam naglasim gde je akcija. Ne, ali bitno je da je akcija, nešto se dešava. Pa to... Uvijek je neko zezanje. Da, važno da ima neke akcije. Ne, zem ti kao cenu koja stoji fiksirana, mora malo da isti gore dole. Mislim, to. Za kraj smo ostali jednu važnu stvar. Dakle, kako god mi da se ponašamo, šta god da radimo, država na neki način mora vodi računa o nama i da nas ubaci u okvir jednog prihvatljivog normalnog tako ponašanja. Dakle, završili smo s ovim da svako tera svoju politiku i da se ponaša ko kako hoće i naravno ugledat ćemo se na naše velike prijatelje, na Kineze. Pa da, mislim, ima mala priča vezana za to. Mnogi ovi naši sugrađani koji hoće da idu vozom u Novi Sad, ovim novim modernim, pošto ima samo jedna stanica Švercus, ali jedina kazna koja može da bude je ta da te izbaci na sljedećoj stanici. A sledeća stanica je Novi Sad. Tako da je to neefikasna je naplata karata na ne znam što smeta, ozbiljno vam kažem. Usput, da. Ali naša braća Kinezi kojima mi težimo u duhovnom i u svakom poslovnom smislu imaju genijalno rešenje, pa... To je indeks ponašanja. Tako je. According to the provisions issued by relevant state ministries and commissions, to those passengers with behaviors of disturbing the order of the train and station, smoking in the forbidden area, and refusing to make up for the ticket or traveling without the ticket. The railway departments will take measures to restrict their ticket purchases in the future and report them to local credit bureaus with record included in the personal credit information system. In order to avoid the impact on your personal credit, please abide by the relevant provisions to maintain the order of the train and the station. Molim lepo. Dakle, pravi se jedan, tako da kažem, file. Tako, ako se švercuješ, ne možeš dobiješ kredit u banci, ne možeš podigneš kartu. Još gore, znači svako ima svoj kreditni skor i kompletno tvoje ponašanje se beleži. Ako si dobar, krediti su ti visoki, ako si loš, oni su niži. Ali šta je fora? Nije to kao zapalio si cigaru u vozu pa te uvotio tamo, neko i prijavio te. Ne samo to. Če ako prelaziš ulicu van pešačkog, kamere, face recognition, prate, povežu sa tvojim nalogom skinuti lupom, 20 poena. Ako kupuješ, recimo, u radnji, imaš tročlanu porodicu, a kupio si ove nedelje 4 flaše alkoholnog pića, to se smatra da je preterano, pada ti opet malo rejting. A sa rejtingom, recimo, ne možeš kupiš avio kartu ili kartu za bus. Da, ima je onaj jedan što ne možeš da... Bio je jedan tip koji ne može godinama da izađe iz svog grada zato što mu se ne isplati da ide taksijem, kola nema, ne možeš kupi kartu. Ni za bus, ni za avion, ni za voz zato što mu je loš kredit. Zato što je mnogo cirka. On je svašta imao nešto i bunio, nešto je protest neki imao. I onda mu je država samo skinula ono 30% svega. Ali ti pričaš kao da ćeš nešto da nas zastrašiš, pa to je genijalna vez. Sedim ja u mojoj ulici tako 10 godina. Ti, znaš kao, deće, ne smiješ ni do Šumatovića. Da, ali ako si dobar, imaš benefite, popusti, karte za muzej. Znači, dobro, onda... Imaš ove akcije, da. Da, nije samo kazna, nije samo kazna, da. Ovo je dovoljno, da, ovdje bi bilo dovoljno da kažem, nikad neće biti primjen u narodni pokret. Ne, ma bit će se primjen, kogod želi dobro Srbiji, taj dobro... Naravno, da. Svi ste dobrodošli. Svi smo dobro, hvala Lokic. Gdje da se javim? A? Ne možeš se javljaš, naći ću ti tebe. Doću mi po vas. Ne sumnjam, da. Kad se vratiš kući, tu smo. Gledajmo šta bi Kennedy rekao da je u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Make people's movement for the country and the country will be grateful. Idemo na lepe vesti. Lokice, tvoja lepa vest. Pa moja lepa vest, na umetničkom nebu Srbije desilo se nešto stvarno jako zanimljivo. Ja sam neki dan naišao, nisam znao za ovog umetnika do sada. Zove se Damjan Kovačević. Izuzetno dobra izložba, vrlo zanimljiva i sa oba aspekta, i kao koncept i kao, kako se zove, veština, pošto je čovjek odličan crtač, ja ga ne poznajem. Naišao sam na ovo, vrlo dobra, topla preporuka u Salonu muzeja savremene umetnosti na bulevaru Kralja Aleksandra. Idite, pogledajte. Vrlo zanimljivo. Nešto nesvakidašnje, stvarno. Topla preporuka. Hvala Lokice, uđenje tvoja lepa vest. Moja lepa vest je, bavite se, upravo Ivan je bio rođendan, sa par kolega sam nastupao, napio se, znaš ga. Tako da sreća rođendan. Sada sam malo piškio po kablovima. Ali secko. Secko se, secko se. Tako da je. Super secko. Vane, tvoje lepo vest. A moje lepo vest je... Da nastupa za moju ženu. Da je moje ženi stvarno bio rođendan. Ivana, srećan rođendan. Ivana, srećan rođendan. Srećan rođendan. Hvala na svemu. I druga lepa vest je da je povodom Međunarodnog dana zaštite potrošača, tako je,
moj sin sa svojim drugarima iz škole, Oš Despo Stefan Lazarević, učestvovao na takmičenju u Beogradu. Nisu pobedili, ali su osvojili dosta pristojno mesto i imali su klinci odličan nastup, tako da čestitam. Takmičenje je bilo u čemu? Kako da se potrši više? Pa ne, nego kao imali su neke programe, učili su o zaštiti i pravili su neke štandove. U suštini su pokazivali da li imaju svest o tome da potrošač ima pravo na određene zaštite. I imaju svest. Potrošačka kultura, bravo. O, tako je. Raste generacija koja će vraćati patike kad se pocepaju. Mamuli vam vas. E, meni je nekako lepa vest. Jedna crtica iz života. Slučajno smo naletili na to. U Beogradu je na jednoj benzinskoj pumpi se žena porodila. Čekaj, mislim da imamo video. Da, i, da nemamo baš nije video porođaj, nego šta se desilo. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Već ste rekli, jutro su 4.58. Na obilaznici od Surčina ka Dobanovcima, tako smo primili poziv na pumpi, već se desio porođaj dok je naša ekipa stigla, rođeno je terminsko zdravo žensko dete i naša i pedijatrijska i odrasla ekipa, dakle, zbrinuli su i majku i bebu i prevezli u najbliži kliničko-bolnički centar Zemun koji ima porodilište. Bravo, top. Tako je, dobro. Ja, mislim, ja sam došao na posao ujutru i vidio sam ovu vest i nekako mi ceo dan sam razmišljao o tome kao, eto, žena, bila je dilema, tu imaju dve benzinske pumpe, pa je bila dilema da li je MOL ili OMV, kao da li će možda dobije austrijsko ili mađarsko državljanstvo, pošto na koji pošto se kao odvezi svoje u Munze, da li će da bude benzina ili dizelašica? OMV, definitivno. Sadao sam, ali volet ćemo je kao da je i na MOL-u i na OMV. Ali šta je, ko je porodio? Otac, rođak, pumpačija? Pazi, u onom filmu mi nismo ođe. Priroda je to sve lepo uredila. Da, da. Ali čekaj, u 10 do 5, to izgleda krenulo oko 4. Odnjeni špici. Pumpač je držao za ruku. To je ujutru bilo. Ujutru. Ujutru. Ujutru, da. Oni su krenuli, jer zna svaki roditelj, imamo spremno sve spakovano, vežbali smo putanju. I stigli do pumpe. I stigneš do pumpe. I došli na pumpu i ovaj pita je li do vrha, ovaj kaže nebu razvaru praznimo. Ona će jednog dana kao nadolaziti, doći će na tu pompu i tega kao se pute, pa ja sam se, evo, ovdje se malo... Svaki put kada budu vozili roditelji reći, evo, na ovoj pumpi si se ti rodila. Ja, to će da se smuči do 12. Ja svaki put moju stašu kad vozim po Dorčilu, ja kažem, evo, ovdje, u ovom potkrovlju smo te napravili. E, pa to, to. Da, da. Možda je kažeš, evo, ovdje si bila sjaj u maminom oku. Tako je, tako je. Ili si bila tatin sjaj, što god. Moja lepa vest je također da je Baneta u Ivani bio rođendan. To je vrlo značajan datum za ovu ekipu, jer ima, sećate se da je kod nas radio nekad onaj Dušan Bulić i on ide svuda i priča kako je on napravio ovu emisiju. A u stvari Banetova Ivana je napravila ovu emisiju. Da nas ona nije trpela i hranila prve 2-3 godine, mi nikad ne bi izdržali, da nam nije kuvala u 2 ujutru, da nas nije svakog dotirala do 115-120 kila, ništa od ovoga ne biste gledali. Tako da, Ivana, hvala ti od sveg srca, mnogo te volimo, srećan ti rođendan. Ostanite s nama i posle reklama, zabavlja vas bend Ane Štajdohar, bez Ane Štajdohar.
hvala svima koji ste nas gledali. Sudeći po pismima koja dobijamo... Znaš što je nekada se vojte? Da, po pismima koja dobijamo od vas kao... Evo, kažem iz reći da dobijam pisma, ali mi ih ne daju zato što mi nemamo ovu službu koja provjerava eksplozivne naprave i onda... I bojne otrove. I bojne otrove, tako da sva moja pisma automatski idu u recycle. Ne, vraćaju se Telekom u MTS, neka priča, ne biti. Ne, vraćaju se direktno na prvu, tako da ako hoćete da mi pišete nešto, šaljete otrov ili to, šaljete Autoput 22, je li tako? Tako nešto. Televizija prva, tako da... Pa oni ako me ne nađe, oni će da mi vrate ovde, ima da ispipaju i bit će sve u redu. Eto, tako da, hvala vam mnogo, proleće stiže. Ja imam velike očekivanja od ovog proleća, nadam se i vi. Treba da nam ulije optimizam, treba da procvetaju cvetovi, drveće, sve da bude nekako bolje, zdravije, optimističnije. Devojke će biti lepše, ali nemojte slučajno da ih dirate. I sad se ne zazam, nego stvarno ne smete da pipate žene, ne smete da ih bijete, ne smete da im radite ništa dok vam žene to ne traže ili da ih pitate pa vam ona kaže može. Ako niste pitali ženu da je uvatite za dupe, ne smete da je vatate za dupe. Ako ste je pitali, ona vam kaže ne, opet ne smete da je vatate za dupe. Znači, ako pitate, izvinite, da li smijem da vas pipnem, ona kaže smeš, onda smete da pipate. I da se naviknete na to, jer ovo više nema smisla zaista. Znači, nema drpanja, nema silovanja, nema tuče, nema prebijanja, ubijanja, nema ničega. Ako hoćete nekoga da bijete, tucite sami sebe u glavu, jer ako vam to pada na pamet, vaša glava i nije za bolje od toga. Hvala svima, laku noć, prijatno, vidimo se u petak.